Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić pozvala je Prištinu u otvoreni Balkan. Ona je pozvala sve na Balkanu koji nisu pristupili inicijativi Otvoreni Balkan da se pridruže, uključujući tu i Prištinu, jer će, kako kaže, građani od toga imati neverovatnu korist. Poziv je usledio na skupu u organizaciji Parlamentarne skupštine NATO-a, a koji je premijerka iskoristila i da izrazi uverenje da će Srbija tokom slovenačkog predsedavanja otvoriti dva klastera na putu evrointegracija. Građani koji žive u regionu imaće zaista neverovatno velike koristi od te inicijative, rekla je Brnabićeva na otvaranju 101. seminara Rose Roth, Euroatlantske integracije, partnerstvo za mir i dalji koraci u suočavanju sa preostalim izazovima na Zapadnom Balkanu, a odgovarajući na pitanje parlamentaraca iz Severne Makedonije. Naglasila je da će građani imati koristi od inicijative Otvoreni Balkan, kao i od ostalih regionalnih inicijativa, s tim što se ova razlikuje, kao što je navela, samo po tome što je mi sami vodimo, prenosi Tanjug.